Danas je subota, 31. decembar. Negde je danas 11:15. O svom raspoloženju, o tome šta sam doživljavao ovih dana ovde, dok sam dolazio da radim, pokušat ću da napišem i da to kažem, jer mislim da će biti dobro za dalje. Ovde sam sretao različite ljude, neke namrštene iz Beograda, zvaničnike koji su došli da kontrolišu i savjetuju. Sreo sam ove ljude kojima sam malo pre poželao srećno, stavljali su ove boce od kiseonika. To su ti ljudi koji su ovde stavljali svoj život na da tako kažem, sudbini na volju. I sretao sam ljude koji vole da zapovedaju. Ljude koji vole da koriste vlast kako bi zabranjivali. Kad zabranjuju, onda smatraju da su značajni i da narod treba da ih gleda drhtavo, da tako kažem. I one koji su morali da sprovode njihove naredbe. Eto, to je to. Sad su me pustili ovde da prođem, ali evo jedan policajac dolazi, ne znam šta će mi kazati. Tek iza mene su tu iza ove cisterne. Pokazat ću vam ih.